sad zove da mi kaže kako ipak ima. Ima za Simu. Ima, mora da ima. Jesi se predomislio, Barabo? Jesi rešio da mi kažeš da ima auta i za mene, jeli? Da, gospodine, ma ne. Mislim, to se ja samo šalim sa svojim šurakom. Ma ni s kim ja ne bih tako razgovarao, naravno, ako zove gradonačelnik, jeli, odmah ću ja vas zvati na mobilni. Ma ništa ne brinite, gospodine načelniče, ovde je sve pod kontrolom.